Merci, Sad. Vallahi var ya. Kapula? A ima sam. Ovo tebi neko drugi radi, Bašću, ovo ti ne radiš. Boga mi ne radi. Boga mi ja to ovo radim, pravo. Boga mi ja radim, pravo. Plaća nekoga da mu ovo radi, plaća. A već brzajska porodio. Brzajska. Bože, najka. Dobro, sad sam sve snimio. Bože, bože.